Prvu priliku posle praznika Piroćanci su opet iskoristili da pokažu svoju humanost dobrovoljnim davanjem krvi. Imam je Kostić Milan i dajem 16. put krv. I generalno, šta da kažem, znači krv se uvek traži, nekako krv je uvek potrebna i ovo što svi možemo da učinimo najmanje je da damo to što možemo tih nekih 3-4 puta godišnje kad bi svi to radili. Mislim da ne bi bilo problema da kažem, u celoj zemlji sa nestašicom krvi. Nikad niste imali problema, kažu da čak prija organizmu. Meni je sve ok, znači stvarno nikad nikakvih problema, čak se i osjećam super posle svakog davanja krvi. Ishumano. Mislim da je negde oko 45-6 puta, baš nisam skoro brojala. Lepo bi bilo, moji sinovi oba daju. Pozivam, znači, decu koja može, koja su zdrava, naravno omladinu, da se pridruže i nama starima. Nikad niste imali problema, pitao sam i prethodnika čak. Nikada nisam imala problema, kažem vam, vi znate, u progres sam davala gore, u bolnicu, sad su me skoro u bolnicu zvali, nisam htela da dam, iskreno. Malo sam bila nešto ljuta na našu doktorku, slala me ovde, a inače, dala bi još 50 puta, ako treba samo da ima nekom da se učini dobro. Ime i prezime? Ilić Radunka. Svaka ovakva akcija je važna. Na svu sreću, na području koje pokriva Centar za transfuziju krvi iz Niša, za sada ima dovoljno zaliha svih krvnih grupa. Za sada otprilike 30 dobrovoljnih davalaca krvi daju svoju dragocenu tečnost. Mi smo ovde otprilike do 15 časova, tako da će ta brojka verovatno biti i veća. Za sada akcija protiče uredno. Prošle nedelje je bilo 101 jedinica krvi. Otprilike Piroćanci znaju koliko je humano dati krv i to je pre svega privilegija zdravih ljudi dati krv, tako da se uvek odazivaju u dobrom broju. Za sada su akcije sve naše prikupljaju dovoljno jedinica krvi i totalno, što se tiče Niškog zavoda, naše zalihe su za sada stabilne, tako da se nadam da će to i nadalje tako biti. Potrebne su nam sve krvne grupe, ne bih izdvojila ni jednu posebno, jer se nikada ne zna u kom trenutku će koja krvna grupa zatrebati, ali za sada su naše zalihe stabilne, tako da se nadam da će to i nadalje tako biti. I današnju akciju dobrovoljnog davanja krvi organizovali su Centar za transfuziju iz Niša i Crveni krst Pirota.